Gaming i mi danas nastavljamo naše proživljavanje u Minecraft i ponovo sa mnom je moj drug. Ok, dođi vamo. Izgleda tebi zabogovalo. Čekaj. Brate, ne možeš teći. Neću, sorry. Za malo pre. U ovoj epizodi tražimo dijamante. Može. Da li imaš li... Imam hrana. Iron... Ne imam hranu. Imam iron pickaxe. Ne, treba mi iron... Creeper. Kramp. Pa da, pickaxe, to ti to. What? Brat, ti sebi pitao, brat, voli... Oh my god, pazi. Ne. Dođi vamo. Da ćeš mi irona. Mislim njima da su ostala 3 irona. Daj, Enderman je dole. Čekaj, imaš ti sword? Daj mi ujebu. Oj, koliko ih je dole. Brate, ja Enderman ubijam sa drvenim matom. Napravi sword. Pa da, tako na Sky House kad sam nekad igrao. Brate, udaram ih drvenim matom i on ništa. Ko da su... Dobro, ne gledaj ga u oči. Slušaj, ajdemo... Pazi, creeper! Iza tebe creeper! Da li je creeper ili mi... Brate, malo mi bio lago. Beži! Sad će eksplodirati. Odakle te tu? Ubi ga, please! Ježi. Ne! Pola srca. Hvala. A brate, nešto baš jaki zombiji. Čekaj da vidim da li sam... Na easy su stavljeni... Treba sam na normal, ajde. Ali brate, nešto baš jaki. Kako je bili? Moram se tu Joj, nije valjda. Pa šta je ovdje unutariju? Respawn. Ja njega tučem neće. Nešto prejako izgleda. Čekaj. Spadar kako on baguje. Malo baguje. Ma više. Ja radim parkour na drvetu. Sad će se porti od tebe. Mislim da nam je ovdje kuća. Dobro. Naša nije. Ajde, gubili smo iron pickaxe, moramo se vratiti. Treba će mi ovo. Uzmi drva, ja idem da pokušam naše stvari da nađem. Ti uzmi drva, trebaju nam za... Naš sam stvari, samo ne znam kako prijeđem. Ja sam ukus i kako. Kako je bio A šta ne mogu da udarim zombija? Tučem ga non stop neće, dođi vamo, znam gdje je. Tučem ga ovako non stop neće. Ovo ja, brate. Joj ne, sad će kući creeper, gled koliko su me napali njih. Jeli? Daj. Brate, i tebi oni lako savladaju. Ne znam kako, kad ih tuče nekad neće. A ne kontam nikako. Gdje je to? Gdje su da dođu s tom patici? Dole su, ali treba mi stvari. Ježi! Mrš! Samo nek neko pridi. Odi vamo. Patici svojome. Vija! Enderman je bot. Čekaj. Ne, što si Brš ga, brš ga! Teleport. Pazi, tu je skeleton. Dakle, ja... Čekaj, znaš teleport malo laga kada ideš teleport. Ovo meni nekako baguje, ja... Samo mišni. Uzmem drugi ovaj. Ide ovaj safe. Pa doći pomoži mi ako možeš. Da, brate, kako je stvar?
Jesam, pokupio sam stvar, sad mi pomozi, umreću. I ja ću. To je Zena Mundo. Ideš. Ne, Iron! Kitne. Joj, majko. Creeper. Ja ne znam da se fajtam koliko mi bago, ja okrenem miš neće. Ne, da, malo. Dobro, ti ne snimaš. Ja okrenem miš, men neće. Ne, malo. Pomerim ga napred, meni uzmem drugu stvar. Alo. Ja mislim da mi raznja hoće. Ja mislim da nam ispod ovdje kuća. Pomoć, teleport, brzo, teleport. Tuci. Neko iza leđa puca skeleton. Udri! Tuče mi. Teleport. Brate, nije kako se na mjesecu. Pazi, spasi nam. Pošto mene napadate samo. Ste tebe napravili, pa ja sam još u šum. Pa ti, ja te vidim ovdje da si. Bio sam Naravno, kad malo braga. Brate, mene zombi udari sa 600 minuta. Konačno. Šta konačno? Pobjedili smo ih, ali ubili smo Iron Cramp. Bravo. Bravo. Čekaj, evo vamo Iron Cramp. To su moje stvari, ovo je hrana. Evo ga ovdje još stvari. Uzeo sam stvari. Ok, ja ću. Sad tražimo dijamant u ovoj epizodi. Brate, moram naći. Moram naći, brate, barem 6, eto. Vidim na kojem smo. Naš 10 dijamanti. Čekaj, moram vidjeti koliko snima. Zapravo se. I evo nas ponovo, samo prije toga da kažem, nisam rekao na početku. Druga epizoda nije mogla da snimi iz razloga što je neki bio problem. Joj. Teleport se ti i ja sam izgleda blizu valjda kod rudnika. Imam 11 irona, sad još dobijem. Ok. Aj, brate, stavimo na mirno. Stavi na mirno. A ne mogu staviti na mirno, to ne bi došlo preživljavanje. A dobro, ajde, stavit ću na easy. Stavit ću na easy. Nek ti bude, ajde. Evo, easy. Ali će opet ovi djavoli imaju. A dobro, bit će lakše. No. Igra se disconnecto, puta Cramp. No. Don't creeper fire. Znaš koliko ja imam, brate, metala? 16 trenutno. Brate, znaš koliko ja imam zemlje? Čekaj, pa, zemlje. Jednu. Od ovo vidio, ja pritisnem, ono mi baci kost. Tako i kad se tučem, ja tučem se, mačim, prebaci mi na kost. Da iskopaj onog, kako zove, kamena da napravimo šporet. Treba nam. Imamo šporet. Imaš drva? Imam 6. Daj mi ta drva. To dođe ukupno 6. I ljudi, hvala što ste pogledali ovaj video, nadam se da vam se svideo.
I vidimo se u sljedećoj epizodi Minecraft preživljavanja. I u ovoj epizodi trebali smo da nađemo dijamante, ali nismo toliko imali vremena iz razloga što su nas non stop ubijali zombiji. Tako da ova epizoda će se zvati Vidi koliko irona. Inače nismo imali za to vremena. I naravno ostavite like, share i subscribe. Vidimo se u nekom drugom klipu i do tada pozdrav!